Kući još gore, e. A na ranč? A, dobro, dobro, dobra ideja. Brečica, bravo. Ima... sviđa mi se to što razmišljaš. Samo priđi, nemoj da izlaziš iz auta. Iš. Polako, polako, neću moći bježati, neće vrata auto. Mali je IQ 200, bravo, brate moj. Dobar je muđi. Nijedna je mašina radi. Dobar dan, gospodo. Mi smo došli da tražimo posao. Ko je ovo? Mile, Mile. Tvoji posao. A. Hodi vamo. Reši mi ovo da mi... Ko su ovi, ali? Znači, po 10 puta u danu... Viš. Po 10 puta u danu, kaže. E, Dario, ba, evo ga mi... Ne rade markeri, alo. Pa, ne rade većini. Ne rade... Dobar dan, mi smo došli da tražimo posao. Ej, vi ne možete ulaziti tako kod nas, brate, non stop, znaš? Zašto? Šta zašto? Da, rešite mi ovo, brate, da mi nalaze odnosno... Pa kolega me doveo da tražimo posao. Koji kolega, brate? Aj, izađi napolje iz auta. Ti ćeš, brate, u RL doći u mafinu bazu da tražiš posao, tako uđi s autom. Pa stani, ovo je bio ranč, ovo je ranč bio poznat, kao ranč ljudi su govorili da su ovdje dobri ljudi. Izađi iz vozila. Pa iz kolega. Možemo li mi nastaviti dalje? Ne možete nastaviti iz kolega. Ne, izađi iz auta. Obojca, jel? Da. Izađi to obo iz auta. Nek' izađi sad obodvojca, nek' izađi obodvojca. Daj ih kod bazena, daj ih kod bazena obodvojca. Aj, ja. Izađi iz kola, ajde. Vozi, mali, vozi! Izađi iz kola. Ma neću da izlazim. Sram vas isti je bilo to da radite. Dobro, izađi sam, izađi sam. Čekaj, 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 čekaj. Idemo, izađi napolje. Šta radiš to? Pa on, jeste vi, ko je admin ovdje? Ja, veži ga i vozi ga tamo. Ja ubijela. Ne možete me ovako uvući, ovo mi radite. Ma, jesu, brate. Pa ne možemo. De, pustite me, ne možete ovo ovako raditi bez roleplaya. Pa ti mi sad... Kakav roleplay, Buraz, kakav ja tebi roleplay doziš u bazu od mafije, Buraz? Ovo je ranč, ovdje budu djeca. Stani, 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 stanite, obojica. Eurodromek, ili ćeš da nastaviš roleplay sa njima ili ideš na markere? Nastavit ću roleplay, vrate mi auto. Ne, možete ti vratiti auto, Buraz, šta si krema bežiš tebe? Pa zato to je roleplay. Znači dolaziš po 10 puta, Buraz, ovdje. Roleplay da bežiš. Ajde sad, vodite ga kod bazena tamo. Ne, ne, nastavite vi roleplay i ja odoš. Nastav ćemo lijepo roleplay, nastav ćemo, ali odveži me. Ajde, odvezujem. Upri, slučajno. Zavezao si mene. Pomeri se. Da li možemo, da te pitam ja sam fino, da, oce, mogu li ja otići, neću se ni više ne vraćati, ja sam mislio da... Ne možeš, Buraz, dolazi si 50 puta ovdje. Ne, ja sam mislio da ste vi vina. Evo, šef što odlučio, on će ti kažem. Ja što odlučim sad, aj sad tamo dođi kod bazena. Ajde, gdje je moj mali, prvo reci gdje je mali. Boli nas, kurac, brate, ne stoje. Ne stoje. Ruki uvis, ruki uvis, rekao sam ruki uvis. Odvezuj me, ne moš me vezat! Slučajno sam, Bura, slučajno sam. Bježi, zika! Aj, ranjen sam, ljudi! Aj, peče! Uzet će oružje od onoga, 100%. Aj! Aj! Aj, peče! Aj, sjedaj, zašivam ruku, bježim. Eto, roleplay, to je bio sad roleplay, šta, ja sam digao prvi na njega. On je failo, puca na mene. Molim ja te, pucate, ja digao oružje. A policija stiže. Policija, da, dobili signal za pucnjavu. Moram bježat negdje, ali dole, skroz gore na vrh. Ovo je, jesu tražili roleplay, jesu dobili roleplay. Šta sam ja sad uradio protiv pravila? Ništa. On se okrenuo, ja digu Uzi na njega. To je to. Trebao bi se ja sad opet vrat da pitam imaju li posao neki za mene. Da im dam zavoja ovih. Ja mislim da je mali LTA uradio, ljudi, iskreno. Mali je LTA uradio 100%.
Dobro je, dobro je. 500 markera. A, ajde sad vi meni u četu, recite je li ovo bilo pošteno? Je li ovo mali? Halo, dobar dan. Je li ovo sad bilo pošteno? Evo, pravda za Ziku u četu. E, šta ima? Eto, vidi šta ljudi na Twitteru pišu. Niđe veze, čoveče. Niđe veze. Niđe veze. Nije bilo pošteno nikako, ovo je glupost, čista ljudica bilo. Evo, Wonderi, gde ti reci, jel ovo bilo sada, jesam ja dobro odigrao? Šta sam trebao, pust da me ubije, da me tamo maltretiraju kod bazena, da mi otmu uzi, da... Me konta. Eto. Nije pošteno nikako. Ma džaba zovem admine kad su me oni poslali na markere. Šta imam zvati da me oni sad ovdje raspredaju šta sam ja uradio pogrešno. Ništa nepošteno ja uradio nisam. Nema smisla ljudi. Trebate staviti na 1000 markera. Brate, to si jedini sti to rekao sada od sviju. Pomoć. Trebam objašnjenje. Zašto sam na markerima? Halo. Halo, mogu dobiti samo objašnjenje što sam... Može, zato što u tuđu bazu ili svoju bazu ne smiješ da se pucaš sa drugim mafijama. Iako on ima... Za to se ban dobija. Iako on ima oružje. Iako ima što god hoće, ne smiješ da pucaš tuđu bazu. Iako ih je malo, iako nemaju oružje. Da, iako ih je jedan na vas 10, ne smijete u njihovu bazu. A kako da ja znam gdje je svačija baza, da im samo to još reci. Otišao si ispred njihove kuće, momak, što ti nije... Da, ali kako ja mogu znat da, ja nisam znao da je to mafija, ja sam mislio mafije su na mapi označeni. Jebi ga, nisu. Bojama, ko su zeleni, ljubičasti, crni, klub 33, ovaj onaj. Nisam te ja stavio, nego sam došao da ti kažem zašto je to je to. Ne može se ovo spustit malo. Teško. Gde možete pitat tamo administraciju, da barem malo spustite, 500 čovječe. Svi su u roleplayu trenutno, a najmanja kazna je ovdje 500 markera, tako da...